Počinje maraton 42 kilometra. Ko će da izdrži? Kako glepo pitanje, pa ja. Au. Ja se plašim. Morit će se pasti u grbaš. A plašljivice. Vedi tu. Ano, počnite. 42 metra kasnije. Prešla sam tek 42 kilometra. A još nisam stigla. Mislim 42 metra. I dalje trče. Plavko je najbrži. Ona je pala. Nisam izdržala. Ne snimaj ovo. Možda palam. Anđelu boli noga. Pa ne može da nastavi da trči. Hvala je. Ne mogu više. Baš nisi normalno. Ti nisi. Ne mogu više. Hajde. Samo oni su ostali ovdje. Kao da trčim cijelo samo. Au! Vredila šapu. Ide krv, ne može da trči. Dečaci su najbolji. Zavisno gledi. Sad trči. Toliko sam pretrčao. Čekaj, ostalo je da vidim još koliko kilometra. Ne mogu više, ne mogu. Ja, ne mogu ni ja. Ne mogu više. Ne mogu ni ja.